Magična kutija za igračke. Sat je otkucao ponoć dok je Lara čvrsto spavala. Senke su počele da se šunjaju po podu njene sobe. Iznenada, kutija za igračke otvorila se uz škripu. Vreme je za igru, rekao je Meda Mićko igračkama unutra. Pst, nemojte da probudite Laru. Utišajte se, budalaste igračke. Ponesite disko kuglu, ali ne pravite buku. Igračke su se išunjale u hodnik tako tiho na prstima. Popele su se na poklopac kutije, a kuca žuće je rekao: Idemo! Juriš! Klizale su se niz stepenice uz tup tup. Svi su se zaustavili u dnu. Bum bup! Mićko je otvorio vrata dnevne sobe i rekao: Opa! Ovo je savršeno mesto za sjajnu disko kuglu. Ubrzo se disko kugla veselo okretala i bacala sjaj svuda oko sebe. Svi igrajte, povikao je Mićko. Osjetite zvuke diska. Vreme je za predah, povikao je Mićko, a stomak mu je zakrčao. Pravac kuhinja! Igračke su pohitale da pronađu nešto za jelo. Napunile su tanjire ukusnim đakonijama. Grickale su i krckale i smazale svaki zalogaj. Kada igračke više nisu mogle ni da zinu, došlo je vreme da pospreme za sobom, pa je Zeka prebrisao pod. Mićko je oprao sudove i ribao, pa ih je žuća osušio i trljao. Napolju su zvezde bledele. Zora samo što nije stigla. Vreme je da se odgegamo na sprat, rekao je Mićko i zevnuo. Svi su ušli u kutiju, ali Mićko je bio preumoran i legao je na pod. Ubrzo je čvrsto spavao i počeo tiho da hrče. Kada je svanulo, Lara se probudila i prodrmala pospanu glavu. Čula je cvrkut ptica i iskočila iz kreveta. Osvrnula se po sobi i protrljala oči. Otkud Mićko tamo? Zapitala se, iznenađena, i čvrsto ga zagrlila.